Infosud Hub zajedno sa Startit centrom čini jedno mesto gde je zamišljeno da se IT zajednica može okupljati, napredovati, da se može motivisati i da se može gajiti preduzetništvo i deliti znanja. On je nastao, pa da kažemo, kooperacijom tri organizacije, znači Infostuda, koji je prepoznao značaj širenja i vraćanja zajednici, širenja znanja, Startita iz Beograda, koji je inače organizacija koja se bavi već godinama organizacijom besplatnih kurseva, meetupova, skupljanja IT zajednice i jačanja IT zajednice i generalno zalaganja za to da kako IT zajednica pomogne sama sebi, tako da i država pomogne IT zajednici. I webinarijom organizacije Subotice, koja je organizovala posljednje 4 godine u Subotici coworking prostor. Coworking je mesto gde ljudi koji rade na daljinu, nebitno da li su freelanceri ili su samo zaposleni u nekim kompanijama, da nebitno da li su lokalne ili strane, rade na daljinu i je mesto gde oni mogu da dođu, najme prostor, umesto da odu i najme svoju poslovnu kancelariju ili neki stan po puno manjoj ceni i na taj način rade i zajedničke kancelarije. Tu dobijaju infrastrukturu kancelarije, ali ujedno dobijaju i rad sa drugim ljudima, u stvari boravak sa drugim ljudima koji se isto tako bave svojim poslom koji je na neki način sličan njihovom. Tu dolazi do razmene ideja, razmene znanja, saveta i kao takve motivacije i inspiracije za neki rad. Razlog zašto bi neko došao u prostor jeste ili nema uslova za rad kući ili možda je sam kući, pa je pričao nisam im 4 dana zato što je radio, jer kao što znamo preduzetnici i freelanceri rade puno više nego od 8 do 4 ili od 9 do 5, kako je to na nekom normalnom, pod navodnicima, poslovanju. Tako da Infostud Hub i Startit Center imaju dve celine. Kao takav, ima taj coworking deo koji trenutno ima 24 radna mesta, od kojih je pola već popunjeno, ima 5 sala za sastanke, imamo veliku salu za događaje koja podržava do 60 ljudi, na raspolaganju su korisnicima prostora kuhinja, soba za rekreaciju, sve sale za sastanke, optički internet, infrastruktura kancelarije u smislu štampača, skenera, fotokopir mašine, podrška, mentorstvo i naravno generalno sam prostor za rad. Drugi deo prostora koji predstavlja i vodi Startit centar, u stvari Startit, koji oformlja ovo Startit centar širom Srbije. Startit centar Subotica je 8. po redu, pored Beograda, Zrenjanina, Novog Sada, Valjeva, Vršca, Inđije i Majdanpeka. On predstavlja mesto za događaje. Startit centar Subotica organizuje besplatne događaje za jačanje IT zajednice, za motivaciju, inspiraciju i trenutno su nam u planu, znači minimum jednom nedeljno besplatno predavanje na neku interesantnu temu, nebitno da li je to kako da postanemo freelanceri, kako da nađemo posao online ili evo baš danas imamo predavanje kako i da li otvoriti firmu u Srbiji, jel da, koji su to pravni oblici firme, začkoljice, obaveze i tako dalje. Sledeće nedelje imamo događaj gde imamo jednu preduzetničku priču, dolazi nam jedan preduzetnik uspešan iz Zrenjanina koji isto radi digitalan proizvod i predstavljanje novog konkursa Societe Generale Banke za preduzetnike gde generator gde oni dele milion dinara kao pomoć preduzetnicima sa nekom inovativnom idejom. U recimo sledeću sredu je već događaj, centralni događaj Znam da možemo Startita, gde ćemo pratiti live stream iz Beograda koji će u Beogradu okupiti preko 700 ljudi, a na lokalu, jel da, mi okupljamo zajednicu, to će biti događaj koji se prati samo iz Startit centara, koji nisu u Beogradu, i gde pričamo o tome šta je IT zajednica postigla ove godine, šta planira za sledeću godinu i sve ono što ide sa time. Tako da, ima tu mnogo, mnogo planova, na primjer, u planu su i
od ponedeljka, ja mislim da već najavljujemo, besplatan kurs programiranja za nezaposlene, koji će biti u trajanju od 2 meseca. Naravno, tu treba da se prođe određena selekcija i bit će to kursa verovatno i sledeće godine. Znači, to nije sad za 50 ljudi, to će biti za ljude koji prođu selekciju, ali i besplatan, bit će besplatan kurs programiranja za decu, koji će se održati kao jedna radionica i planira se još kurseva i još besplatnih stvari. Znači, sve što je u organizaciji Starti centar Subotica, Infostud Huba, je besplatno za bilo koga koji je zainteresovan za to. Takođe, Infostud Hub i Starti centar Subotica su već obavestili, u kontaktu smo, a i ovim putem pozivamo svakog od bilo koga ko želi da deli znanje besplatno, gde mi ustupamo ceo prostor, dajemo svoju logistiku i da na taj način pokušavamo da osnažimo i ljude i zajednicu da dođe do te razmene znanja i iskustva, gde ljudi mogu da dobiju neku ideju čime bi mogli da se bave, kako da poboljšaju svoj život ili kako da poboljšaju svoje poslovanje kao tako, ili da saznaju nešto novo. Tako da svakom ko želi da besplatno deli, slobodno neka se javi u vremenu kada je prostor otvoren ili kada imamo vremena za te meetupove, sigurno ćemo ustupiti ili organizovati ili pomoći da se organizuje ili tako nešto. Prostor kao takav, posle ćete videti, ovaj salu za događaje je otvoren i za bilo koga kome treba. Mislim, ovo je treća, po mom saznanju, neki prostor u gradu koji može da služi za neke seminare, mini konferencije, stručne skupove i tako dalje, radionice, gde neko može da dođe da najmi salu, jel da, ukoliko je to neki interni zatvorni skup. Svim ovim, znači, ono što ste mi pitali, znači, kao šta mi želimo da postignemo sa ovim, stvarno je cilj vraćanje zajednici i na neki način motivacije mladih ljudi da vide šta sve može da se radi, da vide šta sve, da nije sve ograničeno na neko lokalno tržište, da nije sve ograničeno na to da li ima posla na nacionalne službe za zapošljavanje, ili da, ne znam, da prestanemo da se žalimo o tome kako nema posla i kako nema prilika. Ima prilika, u današnje vreme je sve dostupno, pogotovo ukoliko smo voljni da naučimo nešto. Vi ste pomenuli da se freelancing često asocira, i ja sam to često pominjao, sa nekim kliktanjem, zaradom za kliktanje. Nema toga, od toga nema zarade, većina toga su prevare. Posao na internetu takođe isto nije vezan samo za uskostručne IT sfere. Ja sam dobar primjer, ja sam pre 4 godine ušao u freelancing, posle toga u preduzetništvo, gde sam ja nisam iz neke sfere da sam programer, dizajner, neke baš uskostručno vezane do tada što su se smatrale IT sferom koja se može baviti nekim poslovanjem. Danas se možete baviti freelancingom i ako znate samo engleski, ako znate da pišete i ako želite nekome da budete virtualni asistent, da budete nekome sekretarica u Kini, nebitno šta, ljudi plaćaju za to da mi pomognete u poslu, da oni ne troše vreme na to, a vreme je najdragocenija stavka. Naravno, što ste vi stručniji, što više znate, što, kako da kažem, bolje izučite neki od zanata, koji mogu biti od virtualnih asistenata do community menadžera, do marketing menadžera, do programera, dizajnera, analitičara, projekt menadžera, bilo čega, toliko ćete biti bolje plaćeni. Naravno da neko radi neke data entry poslove gde unosi podatke u tabelu, će biti puno manje plaćen nego neki prvostručni programer i tako kao takav. Ali ono što ja pokušavam osnovno da kažem ljudima, i ovo nije prečica za to, jeste da moramo da pokrenemo ljude. Ljudi moraju da se pokrenu sami kao takvi, mi smo tu da i damo savjet, mi ne nudimo posao nikome, znači ovo nije mesto gde će ljudi doći u coworking ili gde će dobiti posao ili dobiti laku zaradu. Mi možemo da usmerimo ljude, ovde imate, ovde možete da pogledate, sve je dostupno na internetu, može
da damo savjet neki, ali generalno danas ljudi moraju da se pokrenu sami, da nauče jer im je dostupno, jer to nije kao nekad kad smo mi bili mladi, sada je sve dostupno na internetu, sve dostupno preko YouTube-a, ne treba da se plati puno, treba volja za rad. Treba volja da se radi, u smislu da ima razlike u tome da ja sam sticajem okolnosti prolazio kroz neke selekcije ljudi pa i za neka zapošljavanja u preduzetništvu, gde nije više dovoljno ja želim posao zato da bi imao platu, nego ja želim posao zato da bi radio i da bi se trudio i da bi se na neki način i idealna prilika je da volimo ono što radimo, jel da uživamo ono što radimo i onda će sa time doći i uspeh i pare i sve ostalo tako. Ali davno, mislim, ono, zablude, državni posao i tako dalje, ja bi da samo negde da uđem i da imam platu, a da ne radim, to pogotovo u preduzetništvu, pogotovo u freelancingu, gde ljudi možda izgledaju, jel da, i postoji mit o freelancerima gde mi možemo da kažemo, a oni puno zarađuju, a malo rade i stalno mogu negde da idu, mogu da rade kad hoće i jeste, ali niko ne zna da oni rade kad vi spavaju, kad ljudi koji rade od 9 do 5 spavaju ili rade vikendom ili rade puno duže od 8 do 4 jer, hajde da zanemarimo, freelancing kao takav koji je strana reč, možda nije poznat ljudima, preduzetništvo je isto to. Vi kada ste preduzetnik, vi mislite na svoj posao 24 sata, mislite kad će vam doći sledeći klijent, mislite kako da radite marketing, kako da edukujete dalje sebe svaki dan nešto novo da naučite, jer ako stagnirate, nećete napredovati. Kako da mislite o financijama, jer jedan mesec može biti dobar, drugi mesec možda bude loš. I isto kao preduzetništvo je nešto sa čime treba non-stop ulagati i puno, puno, puno više posla od samo onog ja obavljam ovaj zadatak. Ja obavljam ovaj zadatak, to je moj posao koji će mi donet par. I ima tu još jako puno stvari koje obavljam zato da bi dobio sledeći i sledeći i sledeći ili zato da bi napredovao u tom poslu i našao novog klijenta i novog klijenta, jel da? Opet kažem, nepitno da li smo mi preduzetnik pa nudimo jednu uslugu pa nam trebaju klijenti ili smo freelancing pa idemo od klijenta do klijenta i nudimo samo tu ono jedno rešenje pa je drugo rešenje, tako to je jako povezano. Šta biste savjetovali mladom čoveku koji ima neka predznanja u IT sektoru, da li u programiranju, da li u pisanju, normalno sa nekim osnovnim uslovom, a to je neko korektno poznavanje engleskog jezika, što je naravno... Bez poznavanja engleskog jezika ne može ništa da se radi na svetskom tržištu. To ne znači da neko treba da bude ekspert u engleskom jeziku, da treba da zna tako da ga ne prepoznaju odakle je došao, nego da je došao iz Engleske ili iz Amerike, ne. Naši ljudi, što više, imaju puno, kako da kažem, pozitivne iskustva, zato što puno bolje znamo engleski nego dosta drugog svetskog, nekih drugih lokacija, kao što su bliski i daleki istok, gde ima puno više istočna ljudi... Istočna Evropa. Da, puno više ljudi koji žele da se bave, jel, imaju, su gore situacije nego mi u Srbiji. Mi mislimo da je nama najgore, nije nama najgore, ali... Mi smo u toj situaciji pa je nama najgore. Ali bitno je da znate engleski dovoljno da razumete, dovoljno da prenesete vašu poruku, da vaš klijent razume i osjeća da ste vi njega razumeli i da je on vas razumeo tako da nema dileme, nema nikakve, sad da je nečo ostalo, da li me on sad razumeo ili nije. Što bolje znate engleski, bolje ćete proći, ali to nije jedini uslov za uspjeh. Engleski je preduslov za to. A sve ostalo, za ono ko već nešto zna, treba da se usavršava. Ako nešto zna, treba da se što više usavršava u tome, ako ga to interesuje, nebitno da li je to sad programiranje, da li su to različiti programski jezici od PHP-a, Java, JavaScript-a, bilo čega drugoga, do, ako je dizajner, znači da se bavi, da bude u toku sa time šta je aktualno, šta nije aktualno, da izučava i da rade na projekt, ukoliko nemaju posla, da rade na nečemu što mogu da pokažu ukoliko dođe do toga da se kandiduju za neki posao. A ukoliko postoje oni koji ne znaju šta će, onda nek pogledaju
freelance platforme preko kojih se dobija posao, kao što su Upwork.com, Freelancer.com, e-Lance Odesk su u stvari sada Upwork, znači e-Lance više ne postoji kao takav, Odesk ne postoji kao takav, to je sad jedna platforma Upwork, ali ima ih još, ima ih usko vezanih platformi, da li za pisanje, baš za dizajn i tako dalje, ali ajde, da se zadržimo na ovima, znači oni koji ne znaju, Upwork i Freelancer odu, prijave se, naprave profil, pogledaju milion kategorija u kojima mogu da nađu još milion oglasa za posao i da vide šta ljudi traže. I kada nađu nešto što ih interesuje, ne da se kandiduju, nego da to izuče. Znači, ako mene zanima projekt management, da pogledam otprilike šta se u projekt managementu traži od znanja, i onda odem pa to izučavam. Ako tražim programiranje ili nešto, onda kakvi se to zadaci traže? Ako traže virtualnog asistenta, šta bi taj virtualni asistent mogao da pita? To je jedan način da nađu sami. Drugi način je da se što više raspituju, da gledaju na društvenim mrežama. Ljudi iz IT zajednice su jako otvoreni i žele da pomognu. Ja ne znam, ja kad sam ušao, ja sam nekada radio i kao predavač engleskog jezika i radio sam u marketingu, radio sam jedno vreme i u banci. I onda kad sam sve to napustio i počeo da radim ovaj posao, onda sam, na primjer, otišao u to vreme moju prvu IT konferenciju u regionu, bila Webiz u to vreme. Ja sam se raspametio od toga da koliko su ljudi otvoreni, koliko su ljudi otvoreni za bilo kakva pitanja, za predavači, učesnici, ljudi iz zajednice koji su, jel da, bili istaknuti na društvenim mrežama pa su, jel da, se prepoznavali, gde ljudi hoće da pričaju s tobom, nebitno ko si, nebitno šta si, nebitno kako pitanje imaš, sigurno ćeš dobiti odgovor. Dobit ćeš odgovor kako pitanje postaviš, naravno, da li će to biti prosto prošireno, prosto ili široko, je zavisi od onoga ko pita, ali ne treba da se ljudi stide, treba da se što više uđu u zajednicu, da rade networking. Ima taj deo, ima ona priča, kaže, sve ko dobije posao preko veze, ako ne pričamo, jel da sad o ovome. Ali kad, i to jeste istina, ali ne pričamo sada o vezama rodbinskim i tako dalje, kakve ljude obično asocijiraju na to, nego ako, kako ide ona? Kroz poznavanje sposobnosti. Kroz poznavanje sposobnosti. Ima ona izreka, kaže, nije ono šta znaš, nego koga znaš. Jeste, nije ono šta znaš, nego koga znaš. A tu se treba dodati i da li on zna tebe. Da li on uopšte zna za tebe. Nije to koga ti znaš, nego da li on zna za tebe, šta si ti, gde si se ti istakao, šta si pokazao da znaš da radiš. I onda naravno da će pre ću zvati nekoga ko znam da je dobar, iskren i vredan i zna, recimo, taj deo posla koji meni treba, nego sad da otvaram konkurs za sledećih 50 ljudi. Naravno da je to tako, ali to ne znači da ja njega znam zato što mi je rol, ali generalno, i to je jedan deo, i to kad pričamo o lokalnom filmu. A sve ovo ostalo jeste, pogledajte konkurs, konkurišite sa time da stvarno pročitate šta se traži, da odgovorite na konkurs lično i zašto bi vi to uradili, kako bi vi to uradili, kako vi možete da rešite da je problem. Jer ljudi danas konkurišu sa time, ja imam CV koji je napisan generički, generalno svejedno je da li se zapošljavam u trafici ili u banci, i onda šaljem taj CV na 150 konkursa i žalim se kako ne dobijem nijedan posao. I još jedan moment, plaćanje preko, u radu preko interneta. Kakva je sigurnost i... Plaćanje preko interneta ima trenutno više opcija. Generalno, kod nas u Srbiji je još uvijek, mislim... Da li postoji mogućnost, mislim da suzim, da li postoji mogućnost da uradite neki posao za nekoga, kao freelancer ili bez obzira kako, a da vam to ne bude isplaćeno? I na koji način se možete zaštititi? U svakom poslovanju postoji ta mogućnost. U svakom poslovanju. To isto postoji da li vi i ja sad radimo zajedno i ja vam uradim posao, pošaljem fakturu i vi meni ne platite, pa idemo na sud. Jel da kao tako? Gošu imamo kao primer. Mislim, nebitno. Koji primeri su, ima ih milion. Moram priznati, ja kao preduzetnik u posljednjih godinu i po dana sa ljudima
nemam nikakvih problema, znači da uzem drvo za sada, tako da mislim da situacija ide na bolje. Sa druge strane, što se tiče inostranstva, ima svakako, koliko ljudi toliko ćudi, ima svakakvih klijenata, ima i problematičnih, ima i manje problematičnih. Ja nisam do sada imao problema, dok ste vi god korektni. Kako? U ugovaranju posla. Znači, od toga da ne lažete i da, i naravno, ispitate sve što se traži i da definišete sve uslove poslovanja sa budućim klijentom. To znači da se osigurate u smislu da sebi odredite, to jest da odredite cenu, za, da budete jasni šta naplaćujete i koliko naplaćujete i koliko se klijent slože sa time, onda ne bi trebalo da bude problema. Načini zaštite su jeste da, recimo, ukoliko radite kao freelancer, preko freelance platformi, radite preko freelance platformi, nemojte da idete van njih. Ukoliko ne verujete klijentu, svakako freelance platforme to zabranjuju, i oni da se da zaštite i da uzmu svoju proviziju, ali ukoliko vas neko prevari ili hoće da vas prevari, onda barem imate taj neki način da pišete preko freelance platforme, pa ima neki sled događaja koji je usledio, koji je išao da li komunikacija chatom preko freelance platforme ili kroz predaju projekta ili nešto, znači gde platforma može da vas zaštiti na neki način, da vrati sredstva, da spreči klijenta da ne plati i tako dalje. Imate onaj slučaj da klijent je uvijek u pravu, tako da onaj ko radi mora da više pazi na sebe, jer platforma više štiti klijente nego freelancere, to je neko moje mišljenje, nije urezano u kamen. Evo je, ali ja pričam da sam radio sa inostranim klijentima preko firme posljednjih 5 godina preko 400 klijenata, ako je sa jednim bilo problema. Sa kojim kompanijama je moguće raditi iz svog doma, od svog kućnog PC-a? Sa svima. Ja mogu da kažem da sam posljednje 4 godine radio za online kompaniju, znači kompanija imala sedište u Izraelu. Mi smo kompletno bili online team, ja sam vodio pola kompanije. Mi smo radili 99% sa američkim tržištem. Ja sam iz Subotice imao prilike da pričam i ugovaram poslove i sa Microsoftom iz Amerike, i sa PepsiCom, i sa velikim organizacijama, sa velikim ugovorima, bez ikakvih problema koji su, bez ikakvih problema plaćeni, isto tako i sa malim firmama. Tako da, opet kažem, preko 400 firme možete raditi sa bilo kime. Danas više nije, ajde da kažemo, kod nas još jeste ta situacija da poslovi se ugovaraju u kafani pod navodnicima, ali može se ugovoriti sve preko interneta. Ljudi nemaju vremena da idu na poslovne sastanke, da putuju pola zemlje zato da bi ugovorili nešto. Jeste bolje kada ga vidite lice u lice, ali bez problema se vi možete čuti Skype-om, telefonom, e-mailom, bilo kojim drugim načinom digitalne komunikacije i ugovoriti bilo koji posao dok god je baš proizvod isporučljiv u digitalnom obliku. Kada govorimo o programiranju, šta je to što je možda najtraženije i što na neki duži period, na neke duže staze obezbeđuje koliko toliko sigurnu neku, da kažemo, relativno dobru zaradu? Sve pitanje da li su to igrice ili... Nema tu posebne niše. Mislim da je sve u programskim jezicima koji su koliko god je ko stručan u tome. Znači koliko je voljan neko da bude stručan u određenom programskom jeziku. Nebitno što su sad svi čuli za PHP, vi možete da budete početnik, neki srednji korisnik, to jest programer, ili napredni korisnik, senior PHP-a, i moći ćete naći posao. Postoje naravno i drugi programski jezici koji ljudi više zapostavljaju, a puno su traženiji. Da li je to Java, da li je to .NET, da li je to C++, C#, gde ima jako puno potrebe za time. Da ima jako puno potrebe za svime, JavaScript, bilo šta što vam leži, naravno da ne treba sve da radite. Treba da se fokusirate na nešto i onda da to radite. Najljepše, hvala.